Tebi je 12. mart, nedelja, 19, 26, 2, nedelja i mene pada. 9, 16. Mene isto ne pada nedelja, računam neki sin. Imam sinu rođena 19. Da. To ću i tražiti da mi nesu malo. I zadatak, ako mogu da mi zove drvo. Napravit ćemo nešto. Ti juče kažeš, kao, ponavljaš dva puta za Anitu, kao, nek mi da jedino kao drvo zadatak, kao, zašto da ih dovedu u dete? Ne, nego dobio makar poziv. Ne, nego to je još gore za tebe. Ma ne znam, mene boli briga, nego, ne, ne, pitala Anđela. Zato što, indirektno, ti, nudiš se da i ti pomogneš. Ne, ne, da... ja sam rekla da mogu da dam predlog. Već si ga dala, samim slušaj, tim, njoj je u glavi to. Zato što mi je pitala Anđela. Ona je sedela sa Anđelom, ja sam ušla u sobu i plakala i Anđela me zaustavi. I ja kažem, Anđela, matora, mogu nešto te pitam? Ja kažem, kaži, kao, znaš kako da pomognemo niti? Ja kažem ovako, nemoj Anđela da se ljutiš. Šta si ti, ma dobro, Ivana, da. Nije to ništa. Ja rekao sam ovako, nemoj da se ljutiš, ne želim da ružno ispadne da... Ružno bi bilo da ne kaže ništa. Šta ću da ti objasnim, ajde. Rekao, ne želim da ispadne nešto tu, razumeš da ja mogu, ako nešto znači, mogu da vam kažem ideju ili nek se obrati drvetu da je da zadatak. Ali već si saučesnik, što ti govorim? Rekla si sinoć da treba da izdržiš sad ovaj period, da nećeš da obraćaš pažnju bez obzira što plače i da će to da je prođe i to je to. Naravno. Daš joj ideju za zadatak ili eventualno ako učestvuješ u tome, ona će dobije zadatak, dobit će poziv ili će doći dete, bit će da ja posle toga si ga najbala. Ja neću da, ja sam opet to rekla da... iz kurtoazije, brate, samo, nisam... Matora nju ne može da pomogne nikada. Ma... Daj, bre, beži, ja sam iz gledam juče, bre, kao paćenica, bre, neka, bre, jebote, da čovjek kaže, i to poenta nego što ona sa svakim, tako sam da, gledao da je... Druže, da je ona od početka zvolač. Rekla, slušaj, ja sam gej, ja volim maturu, sviđa mi se. Druže, promenila ovde trojicu, no, jebavala se preko svinja. Tako bili sa Markovićem, tako bili da sa Zolom, bre. Isto ma, ovako, usta bili da sa Zolom i sa Markovićem. Gledao sam to. Beži, beži bre. Bre. Ajde, za Markovićem sekla kosu, bre, bila, bre, pila tablete i osta. Pusti me te priče. To, pa ko će tu djevojku napolje duže? Bre, to je sve pre mesec, dva bilo, bre. To period dve godine, pa ti kažu, ovde sam je za novu godinu dizo spoda, ubacio sam je u pub ovde. Gledao sam. Ti ludi je. Ostavila mi čokoladicu i uzela vratu i rekla, nemoj još da radiš te stvari, lepo sam ti rekla. Ma ne, bre, samo... Ćao, vrat. Gde ću, braćam? A ovo ti kažem samo zato što me Anđela me pitala šta da radimo. Ja sam rekla, ne znam, idite kod drveta, tražite zadatak u najgorom slučaju. Ali to sam rekla iz kurtoazije, prvo ti kažem ideje, nemam, nisam ja, brate, ne znam šta. Ja ono, osmišljamo sad Mikici zadatak i eventualno za tebe što imam u glavi. Da, i to ti je to, znači, nisam ja, brate, izmišljač. Ma neka i jesi, ali ne na svoju štetu. Ma kak je, bre? Veruj mi, vrate, da se strah me da pogledam. Eto, ako mi veruješ da me strah. Šta? Ovako gledam u sto. Samo da ne bi ona protumačila, pogledala me. Nego ovako gledam. Boro, sedi ovde malo da mi sačuvaš maštin tamo nešto završim. To kao, plačem, mislila sam da će mi prići te fore, to mačko rep. A dobro, Ivan malo sad preteruje. Ma, preteruje, ja sam to rekla iz kurtoazije, nisam ja rekla na način, ne slušaj, pomoći ću ti. Ma i ljudski je da kažeš, druže, čemu pričaš? Mogu da ti dam ideju i to je to. Pogledaj ovo, ti shvataš da je to ljudski da kažeš. Si normalno. I da ti je nešto gore, opet ljudski kažeš daj da vidiš, da je te da uradiš. Što ne bi rada? Svakom bi dala i s kim sam u svađi, s kim ne, da imam dala bi zadatak i... Pa dobro, i nije mi to problem, ali da učestvujem, da je tešim, da ovo, da ono, to mi ne, nikako. Ja je razumem, brate, jesi ti normalna, nije ga videla 6 meseci, jesi ti lud. Znaš šta me nervira? Kakav god, šta god, brate, uhvati je to za dete, naravno, oni stavljaju kao zbog matora da bacaju. Ma nije, ja bi to jeste i zbog toga i zbog ovog. A matora? Znaš kada više trenutku... razmišlja ona o djetetu kad si u najvećem kurcu? Da. Ali matora, ružno je da se to tako kaže, kapiraš. Nemoj kad je to napustije, brate. Da. Šta je?